Pored ovih zajedničkih treninga koje organizujemo, mi imamo ideju da posle toga ponudimo još nešto ljudima, a to nešto smo mi nazvali konstruktivno druženje nakon trčanja. Šta to podrazumeva? Pa svašta nešto, da mi malo pričamo, podelimo neka naša znanja i iskustva, i da ovako predstavimo neke interesantne ljude koji imaju šta da kažu, ljudi iz trčanja, ljudi koji možda se bave s nekim drugim sportom, ali imaju šta da kažu i da vidimo kako su spojili, recimo, svoj profesionalni život sa sportom i bilo šta što je interesantno. Takođe, pokušavat ćemo da napravimo neka mini predavanja, tako tako. Zovemo gde svako od vas može da se spremi, eto, prošli put nije bilo ništa formalno, ali Vlada je spremio neke trkačke štanglice, da kažem, recept za štanglice koje skroz uspeo, ljudi su oduševili i javno recept na sajtu stoji i tako dalje. To sve radimo zato što, pored onoga što mi zovemo trčanje i RS i što smo portal o trčanju, mi smo malo neku tu ideju ovako proširili, da kažem. I osnovali smo udruženje Aktivan život, ko zna za to? Dobro. Aktivan život, to je nevladina organizacija, udruženje građanja. I u toj organizaciji smo Marija, koju ste videli, Vuja, ja i Marko Mioman i Arsenij Tereza. Aktivan život je jedna šira priča koja ne podrazumeva samo trčanje, već i zdravlje, ishranu i možda čak prelazi na jedan društveni koncept, a to je... Prelazi ima jedna društvena promena koja će podrazumevati aktivizam mladih, volunterizam, znači da se ljudi organizuju možda neke trkačke sekcije u svojim krajima, želimo da osnovimo ligu i tako dalje. Za današnji dan smo pripremali jednu interesantnu pričicu, a to je, s nama gostima je Miloš Meržanović, on je čovjek koji je napravio Trčanje info forum i šta je meni posebno drago što je ideja za Trčanje RS potekla odatle. Kako to? Ja sam došao iz Nemačke i otkucao sam na Google Trčanje Srbija, ovamo namo, šta je izašlo? I ja krenem tu da pišem na forumu. Malo po malo vidim, forum sasvim super radi i upoznam jednog super lika, to je Vuja. Onako, preko foruma se dopisujemo i ja se setim ko znam da se bavim s tim čime se bavim, sajtovi, ajde napravimo jedan portal i preko tog sajta, preko foruma sam i upoznao Vuju, a onda kasnije je i Arsa i Mare su i došli prvi trening i tamo smo se organizovali za prvi trening i tako dalje. I mislim da svi nekako i znamo za forum. Ko je registrovan na forumu? Opa. Dobro. Jesi ja? Iksenđa isto. Pa Iksenija je došla. Ja si rekao ko ima manje od 100. Evo sad, ko ima dupli nalog? Tajanstveni maratonac. I Miloš, eto da vam sad ovako kažemo jednu ekskluzivnu vest, Miloš je zbog nekih svojih ličnih obaveza, ima i dete i sve super. On jednostavno nije stigao da se bavi još tim forumom i odlučio je da forum proda. Te smo Vuja i ja, evo ako je ekskluzivna informacija, preuzeli taj forum. Trčanje info, jedini forum u Srbiji. Jedini sajt, ja kažem, ovi svi ostali su malo sportski klubovi, tako su Somara. Sad smišljate polako pitanja za Miloša, šta želite da ga pitate, a ja ću prvi ovako da ga priupitam otkud ideja, to je poslovna tajna. Otkud ideja, otkud tvoja, nešto... Otkud? Sve je krenulo davnih dana. Šalim se, ja sam 10 godina sam trenirao plivanje, dakle sportista sam u duši, takav sam bio od uvek i posle tih 10 godina aktivnog bavljenja plivanjem nas usledilo jedan period pauze i onda sam krenuo trčanjem da se bavim i trčao sam jedno 4 godine aktivno, među vremenu istrčao više polumaratona, 2 maratona i tako. Uglavnom, super sam se aktivno bavio time, bio sam zadovoljan, srećan, mršav, 10 kila mršaviji nego sada i tako, super mi je bilo. A ideja za Trčanje info je došla, kao i sve velike ideje, slučajno naravno,
gledao sam nešto tako po internetu i rekao, hajde proverim šta ima od slobodnih domena za trčanje i ukucam trčanje.com i slobodno, samo te da ne pomreš. Niko živi nije kupio trčanje.com i nisam sačekao 2 minuta odmah. Kartica kreditna i kupim ja trčanje.com, info i org. I onda sam rekao šta da radim u naredne 3 dana, smislim da napravim forum. Nikad se nisam time bavio ranije, iako sam u IT-u, bavim se programiranjem, ali sajtovima se nikad nisam bavio. Pronađem ja besplatne softvere za forum i sve ostalo i forum zaživi u roku od nedelju dana. Otvorim jedno 10 naloga, naravno, da bih popunio neki sadržaj da bi me ljudi našli. Ti nalozi su kasnije, naravno, prestali da postoje. Sve postoje još uvek, ali nisu aktivni. I posle jednog 2 meseca dođe prvi korisnik, registruje se. Ja sam srećan, nevjerovatno. Bilo je to neki posjet, ali prvi korisnik se registrovao, napisao prvi post. Ko je bio prvi? Da. Pogledat ću znam ko je. Vjerovatno mig, a? Niko od vas, čini mi se. I posle toga se nekako krenulo odlaznom putanjom i sve to lepo zaživelo, onda ste se svi vi registrovali, kad se Vuja registrovao, to je bio pun pogledak, onda je krenulo masovno pisanje po forumu. Vuja reklamira, Vuja je živa reklama. A jedno si kad je 8. godina? U decembru 2007. Onda sam već par meseci posle toga ja dobio sina i promenio posao odmah u istom trenutku. U tom istom mesecu sve se dešavalo. Pre toga sam radio u vojsci i u radno vreme sam mogao da trčim i to mi je bio pun pogledak jer sam bukvalno svoje vreme gde sam zarađivao novac za život mogao da posvetim trčanju. Imali smo tamo i stadion i ekipu ljudi koja se bavila trčanjem i stvarno je bilo super. Onda promenim posao, odem u privatnu firmu i glavni problem prilikom promene posla je bilo šta ću sa trčanjem, kako ću. I onda tu se nekako iskomplikovalo. Jednostavno nisam mogao da uklopim i trčanje i klinca i sve živo. I ja malo po malo i polako prestanem trčim. Evo, nažalost, ne mogu da se pohvalim, evo već 2 godine skoro uopšte ne trčim. Da, što se tiče moje životne priče oko trčanja, a forum je nastavio da radi, krenuo uzlaznom putanjom, onda ja, kao i sve ostalo, znači fokus moj nije bio na tome, nego na nekim drugim stvarima i jednostavno sam malo i zapustio taj forum, što mi je jako krivo. I taj forum već dobrih godinu dana počinje da stagnira, manje ljudi se prijavljuje, ova ekipa koja tu još uvijek priča, ali nema novih ljudi, nema tu nekih akcija. I onda kad je krenuo trčanje Rusije, vidim da je to super priča, da su ljudi privučeni na to, da su tu i druge priče osim foruma, da tu mora čovjek da se aktivno bavi time, jednostavno ne može da to funkcioniše samo tako što ću da se ulogujem na forum i da vidim ko je šta pisao i da eventualno obrišem šta ne valja ako je bilo spamera i ostale stvari. I jednostavno žao mi što ova ideja da se proda malo mi da se ustupi forum, da je možda lepši termin, što nije došla ranije, jednostavno priča bi, manje bi stagnirao forum i to bi sve krenulo u uzlaznom putanju. Sad želja mi je da to sve stane na svoje noge i da krene nekom uzlaznom putanjom nazad, jer ima sigurno puno ljudi koji su zainteresovani za trčanje u našoj zemlji, mnogo više od tih